braćo moja, ove godine svi muslimani imaju 5 šartova, mi bošnjaci imamo 6. Imamo jedan vanredni šart, a to je oktobarski popis stanovništva. Hoću vam kažem samo 2-3 rečenice o tome. A svi kažemo da volimo Bosnu, i oni što su u Bosni i oni što su van Bosne. Posledno oni van Bosne kažu, mi je volimo više nego vi. Mi to njima vjerujemo, ali ove godine je sazrelo, Bosna traži, kogod je voli da se potpiše da je voli. Ko se ne potpiše, laže. Znači, mi nećemo halaliti nikome ko se ne potpiše, a on ne priča da je voli. Zato oni koji imaju vaši prijatelji i rodbina vani, pa budete razgovarali, kažete im da oni dođu ovdje, nek se potpišu da vole Bosnu. Ako se ne potpišu, pitanje je hoće li moći u nju više ući. Oni su je prodali, odnosno mi smo je prodali. Molim Allaha Dželešanu da nam da razboritost, pa da i ovaj šart dostojanstveno obavimo. Amin.